Ja sam glas tvog DNK. Da li si spreman da budeš srećan? Da li si otvoren da čuješ svoju dušu? Da li veruješ da možeš da izlečiš sebe? Da? Onda zaigraj sa mnom. Mi smo jedno. Ja sam ti. Ja sam kolo. I se ne bije, da se zemlje Srbije